Ovo je vrlo značan događaj za nas. U Pirotskoj gimnaziji se uvek posebna pažnja poklanjala saradnji sa drugim školama i učenici Pirotske gimnazije su, siguran sam, prvi u gradu iskoračili u svet, tako kažem. Pre 10 godina smo krenuli međunarodnu saradnju sa školom Sion iz Levog Terana. Ovim današnjim događajem se jedna etapa zaokružuje, da tako kažem, i krećemo u sasvim novu etapu. Naši učenici su već imali prilike da vide kako se radi, kako se uči, kako se živi i u Francuskoj pre svega, a sa ovim se otvaraju još veće mogućnosti. Zahvaljujem se svim stranama, potpisnicama ugovora. Aujourd'hui, j'ai déjà dit,